Za igrača je to na neki način bila i generalna proba pred opštinsku smotru dečijeg folklora koja će biti održana krajem meseca. U poslednje vreme mnoga kulturno-umetnička društva u Srbiji se gase. Društva u opštini Stara Pazova opstaju i sva su manje više uspešna. A kakva im je budućnost? Pitamo gošću kulture u 21, Anđelku Mali, predsednicu Skupštine Saveza amatera opštine Stara Pazova. Dobroveče, dobrodošli. Pozdrav gledalcima televizije Stara Pazova i ekipi kulture 21. Kada je u pitanju Savez amatera opštine Stara Pazova, ima 20 članica, iako za nekoliko članica ovih dana upravo i pre mesec dana na Skupštini redovnoj, koja je bila izborna, bilo je reči da treba analizirati da li uopšte rade više ili ne. I kada je u pitanju ovogodišnje takmičenje amatera, na smotri recitatora, na smotri dramskog stvaralaštva, sada kada su prijavljeni i učesnici smotre dečjih folklornih ansambala, jer je za odrasle folklorne ansamble ovo bijenalna godina pauza, vidi se da u nekim društvima nema aktivnosti. Nije prijavljeno kulturno-etičko društvo Golubinci ni za, sa decom, ni za izvorno stvaralaštvo, ni za folklore dečije. Nema takmičara iz kulturno-etničkog društva Branko Marković iz Surduka. Nema iz kulturno-etničkog društva Slavko Gajin u Vojki. Mnogo toga što se tiče statusa kulturnog amaterizma u Srbiji nije rešeno, jer o tome sam ja govorila u svojoj emisiji Kulturna dimenzija, više puta razgovarala sa poslanicima kulture na nivou Vojvodine i naše opštine, pa dobro i šire Srbije, jer sekretar Saveza amatera Vojvodine je predsednik Skupštine Saveza amatera Srbije, Savo Mučibabić, ali radi se o tome da u predlogu, u stvari u nacrtu novog zakona o kulturi, krovnog zakona, amaterizam se uopšte ne spominje. Ako se uopšte ne spominje, kako onda može bilo ko u vertikali planirati sredstva za tu kulturnu delatnost? Iako su do sada sredstva izdvajana i za ovu godinu su planirana sredstva. Staropazovačka opština je imala tu sreću da je godinama imala poseban način finansiranja sporta i kulture. Imali smo kulturno-sportski dinar, ali i tu kultura nije bila zastupljena na adekvatan način. Sport je dobijao 80% tog kolača, a kultura samo 20%. Sada ni to da nema. Sada je to na decembarskoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova ukinuto. U prethodne dve godine isplaćen je kulturni dinar za 2013. za 6 meseci, za 2014. samo za 5 meseci. Ostalo nije dobijeno, iako je zvanično trebalo da bude ubiran cele godine. Sad je ukinut. I kakva je sada situacija kada kulturnog dinara nema, a znamo da, nažalost, bez para nema ni kulture? Pa situacija je takva da je za kulturu planirano nekih 15-20 miliona manje nego sa, ja poredim sa sportom, zato što imamo, to su neke, što bi se reklo, važne sporedne delatnosti. Za sport je planirano u budžetu 65 miliona. Za kulturu doslovce planirano je 22 miliona za biblioteku, to je znači profesionalno. Sport je u celini kao amaterski i dobije 65 miliona. Kultura amaterska će dobiti 1.700.000 dinara što se tiče funkcionisanja Saveza amatera, smotre, takmičenja i to. I planirano je 3.800.000 dinara kod prvog plana budžeta, to je pisalo za podsticaj amaterizma. Kasnije je na poslednjem rebalansu definisano za podsticaj amaterizma za Savez amatera opštine Stara Pazova i taj deo novca će nam fantastično doći umesto kulturnog dinara. Deliće se na isti način po tim bodovima i propozicijama koje Savez amatera ima i ipak će mnogo značiti našim društvima. Centar za kulturu dobija 17 miliona 220 hiljada za svoje delatnosti. To je posebno i 22 miliona biblioteka kao profesionalne institucije. To nije ono što je vezano za amaterizam. Ovih 3 miliona 800, 1 milion 700 hiljada, od kojih je 350 već za prošlu godinu plaćeno, znači umanjeno, i tih 3 miliona za programe i projekte, to je ono što kulturni amaterizam Staropazovačke opštine može
da ima ove godine, ako, i to naravno ako priliv bude u budžet kako treba. Pored toga, neka društva su bolje organizovane, imaju šire uprave, verziranije, bolje organizovane, imaju bolje lobiste, to moram da kažem, i projekte su napravili i izborili su se da dobiju po 3-4 osnove novac. Kakva je budućnost amaterizma na osnovu svega ovog o čemu smo pričali? Ima toga još dosta sigurno. Kaže, mnogo toga može da propadne. Ja verujem da će država opstati, a kad opstane država i narod, onda će i sve ono lepo i vredno što taj narod ima i voli, i ako se negde malo zaguši, iskočiti, kao izvori. Vodotokovi ne mogu da se uguše, pa na jednom mestu ga zagradiš, on izbije na drugoj strani. Ljudi koji imaju energije, volje, znanja, talenta, žele to da pokažu. Žele da nešto rade. Sad, i obrazovanje nam trenutno, evo, i danas sam slušala priču o tome koliko su talenti, praćenje talenata od prvog, drugog razreda osnovne škole važni. Pa i kao pedagogu obrazovanja učili su nas da tamo negde 5, 6, 7, 8 godina je vreme kad se talenti kod dece najviše ispoljavaju. Da to treba pratiti. Ako se ti talenti uočavaju i razvijaju i kroz školu i kroz ove van nastavne aktivnosti, mislim i u kulturi i u sportu, onda mi možemo imati dobre, vredne, pametne, korisne, kreativne ljude. Upravo mladi pokazaće svoje umeće već sledeće subote kada će biti održana opštinska smotra dečijeg folklora. Vi ste nešto malo pominjali, koliko je prijavljenih grupa? Nažalost, ove godine je mnogo manje. Mi smo imali po 10, 12, 15 ansambala iz naše opštine u nekim konkurencijama. Ove godine imamo u konkurenciji za izvornog stvaralaštva samo dečju, malenu dečju grupu sa igrama iz Srema, Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević. Imamo dečju grupu sa izvornim pazovačkim igrama iz Kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik i malu Mariju Bzovski kao vokalnog solistu. Kada su u pitanju folklori nižeg uzrasta, prijavili su svoje ansamble Mitanče iz Belegiša, izvor iz Starih Banovaca, Branko Radičević iz Novih Banovaca se pojavljuje, Branko Radičević iz Stare Pazove, Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik i Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove. Kod odraslih ansambala je samo 5. Znači ovde je 6 kod mlađih, a ovde je 5. Mitanče iz Belegiša, Branko Radičević iz Stare Pazove, Hero Janko Čmelik, Stara Pazova, Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava i Mladost iz Nove Pazove. Kada je ansambl Mladosti u pitanju, ima nekih problema jer oni imaju turneju u Tursku i pitanje je da li će ovaj stari ansambl uspeti da se vrati tog dana, pa ukoliko ne stignu za nastup 25. jer ono putuje sa autobusom, da li će uspeti da stignu, deca će biti umorna, oni će verovatno nastupiti na nekoj od ovih opštinskih smotri u Inđiji najverovatnije, jer će selektor biti Dejan Trifunović iz Pančeva, koreograf, za sve tri opštine, Pazova, Inđija i Pećinci, gde će birati učesnike za zonski centar Stara Pazova za smotru koja će biti održana tamo negde početkom juna. I tako da ova smotra sada pokazuje to stanje po društvima. Eto, u nadi da će i uslovi pratiti rezultate amatera, ja vam se zahvaljujem za gostovanje u emisiji. A u nastavku pogledat ćemo nešto o umetnosti ukrašavanja vaskršnjih jaja. Ova divna tradicija prerasla je zaista poslednjih godina u pravu umetnost, a mogli bismo da kažemo i eksperiment. Tradicija farbanja jaja veoma je stara i potiče iz predhrišćanskog perioda. U kontekstu Uskrsa bojenje jaja se prvi put pominje u 12., a u Srbiji u 16. veku. U zapadnim zemljama bojenje jaja već zastareva i sve više se koriste čokoladna ili plastična koja se napune bombonama.
Kod nas je farbanje i ukrašavanje uskršnjih jaja postalo prava umetnost. Videli smo to i ovih dana na brojnim izložbama, a videli smo i na 68. Feniksovom uskršnjem poselu, kada je organizovano i tradicionalno takmičenje za najlepše vaskršnje jaje, koje su doneli svi prisutni na poselu. Ove godine prva nagrada za najlepše ukrašeno jaje pripala je Jeleni Preradović. Mama joj je pomagala jer ona ne može svojim rukicama, onda smo mi stavile jaje, onda sam ja radila, ona je meni govorila koju, gde ovu šaru, gde da stavim. I onda smo tako zajedno to radila, eto sad koliko smo uspjele, koliko je bilo lepo, u stvari ispalo je najlepše jaje. Znači njena ideja, mamine ruke i eto lepog jaja. Da, da, da. Tako da smo zajedno radile i eto osvojile i prvu nagradu. U svako ukrašeno jaje utkano je puno ljubavi i radosti, koju je i na poselu izrazila drugoplasirana Ivana Tijanić. Bilo je sa voštanim bojama napravljeno, iscrtano sa voštanim bojama. Bili su motivi prolećni, cvetni, lepi i sve je bilo lepo. Pomagala mi je nastavnica, nastavnica Biljana Gajin. Ja sam to radila u školi, nisam radila kući. Treće mesto osvojila je Mirjana Sokolović, a mi ćemo za kraj još reč dve o uskršnjim jajima. Šarena uskršnja jaja tradicionalno se poklanjaju za praznik i u dane koji slede iza Uskrsa. U prošlosti su mladići i devojke darovali jedno drugom šareno jaje kao znak ljubavi ili naklonosti. Uskršnja šarena jaja bila su simboli izmirenja. Tako su osobe, darujući jedni druge jajima, prećutno tražile oproštaj ili su ga davale, jer bez ljubavi čovek nije čovek. Ako i vi svake godine pred Uskrs tragate za novim i kreativnim idejama za ukrašavanje vaskršnjih jaja, možda smo vam dali neku ideju za sledeću godinu, a do sledećeg petka u Kulturi u 21 mi vam preporučujemo da sutra odvedete vaše mališane u pozorište na Dečju subotu u podne u Staroj Pazovi, a nedeljno veče možete također provesti u pozorištu, ali i na gala koncertu gradskog hora Stara Pazova sa gostima. Petak u 9 uveče svakako rezervisan je za nas. Do tada, doviđenja i svako dobro.